top. This thing. ¿Y de una planilla? Можно. Ay. Dobro jutro, dragi gledaci! Evo, Džoki, nije ga bilo 100 godina u novim avanturama. Danas je 11. oktobar i idemo u mesto, to je nekih 100 km od Minhena. Danas imam malo nešto opuštenije, pošto nisam bio neko vreme na pentranju nikakvom i onda ono, malo sam se ulenio, tako da idemo nešto malo opuštenije. Ali bit će cool. Vidimo se kasnije. I evo nas, stigli smo. Danas vreme kida. Ljudi je pun k. Baš je onda jaj. Tako da, startuje. Dobro jutro! Evo ovoga, Zdenka i Džoke idu ponovo na planinu. Evo meni, Zdenke, penjemo se. Najjača fora od svega je što on ima 22 godine, a Džoka, evo tako reći, 29. A ove babe iznad nas imaju 70, 65, ova 52. I brže su 10 puta. Kakvi smo luzeri. Ide smo negde na pola puta. I sad kružim okolo da me brat Zdenko uslika. Ovo je neko malo, izgleda kao i veštačko jezero, mnogo je gotivno, kristalno čista voda. Ne može se baš ni provaliti. Ovako na snimku. Pogled je jebački, još s pola puta. Mnogo je, znači dobro. Otišli smo sa jezera, idemo dalje, idemo ka vrhu. Ovaj. To je umiren koji svaki put. Nema Džoka snagi. Ali dobro, zato u Battlefieldu trčim 5 sati bez prestanka. Yeah. Evo neka gospođa iza mene. Ima ovaj 3 stana, kuću na selu. 2 miliona na računu. Pitala me, vrate, Đole, hoćeš li? Vidjet ću kad se popnem na vrh, ako ona izdrži, zašto da ne, znači da je još uvijek dobra. Aj, peace, ćao. Update. Stigli smo na vrh. Do duše, taj je vrh do kog ide iz žičara. Mi smo išli pešaka. Ovo je inače i ski centar zimi. Ovde možete da vidite. Najviši vrh je 1801 metar. To je Zdenko, verovatno ne vrh sole. Ovdje ima mnogo ovih paraglajdera. Ljudi se spuštaju, baš je ono ekstra, lepo je. Vreme, nema puno vetra. Sunce kida, ono, vreme smo potrefili strava. Sad ćemo ovdje negde gore da malo izblejimo, nešto da pojedemo. I onda idemo dalje, na još više visine. Thank you.
Kaže, pratio sam te sve vreme. Ja vjerujem. Mi bi sad mogli da snima tu nekog batu kako poleće, možda ovoga, nekog od njih, viš ti koji ovom kacigu ima pilotsku. Čudu nemaju na glavi GoPro, a njima to više, oni su skočili milion puta. Njima to se nije. Nije fore, ja. Jevo te, kad pogledaš koliki kanapčić je ono. Kako ga to drži, vrati. Ne znam koji će prvi, kaš. Poletiti. Ovaj dole ima šanse da će među prvima da skoči. Malena, kako ću bez tebe sutra, Malena? Valit će mi s tobom jutra, ima drugih, ima boljih, ali ne pozna, da si ti moja Malena. Svaki klip, novi hit. Novi, profesionalni fotograf. Znači ovo, ovaj pogled, ovu stazu, ne može uopšte kamera da vam dočara koliko je dobro. Znači, prejebeno ono. Tu je neki Edward, doktor bio. Šta je radio, nemam pojma. Verovatno ovako snimao GoPro-om koja 1968. Znači, koliko je ovo jebeno dobro. Znači, sila, brate, sila, ej. Oduševio se. Brat, Denko samo trči iza. Ne može da me stigne, koliko sam brz. Znači, kidali. Ja idem gore. Znači, moram otići gore. Rekao sam da neću, ali moram. Evo zore, evo zore, Bogu da se pomolim. Idemo, Malena. Posle se kačimo ovde, imamo sajle. Spustamo se dole, ono, slajdujemo. Zdenko će prvi da prva, ja ću snimati. Čisto ono, da on bude u klipu, ono, fac. Ja ću se smijem. Neki čokirac, brate, ono, bit će mesa, ej, za Đoku i za Zdenu.